Miona Jovanović i Nenad Aleksić Ša su se posvađali ovog jutra čim su otvorili oči. Naime, Ša je zamerio Mioni jer ga je, kako on kaže, vređala tokom buđenja. Šta me budiš 10 minuta, upitala je Miona. Šta te budim? Napušila si me najstrašnije. Kad god sam te budio, stalno me vređaš, rekao je Ša. Šta lupaš, nisam te napušila, odgovorila mu je Miona. Nije mi prijatno što me tako vređaš svakog dana, dodao je Ša. Onda će neko drugi da me budi, odbrusila mu je Miona. Ma daj ne seri, ti si bezobrazna, stalno to radiš, odbrusio joj je Ša. Ma ti si, rekla je Miona i zadržala ipak misao za sebe. Obzirom da su ovaj dan počeli svađom od ranog jutra, preostaje da vidimo šta će se sve izdešavati do večeri. Da li će Miona odlučiti da raskine, tada ju budi neko drugi, preostaje da vidimo. Da li će to možda biti Stanislav ili neko sasvim treći, i to preostaje da vidimo. A šta vi mislite, komentarišite ispod videa.